Dobro večer svima. Vjerovatno se pitate što smo prekinuli na pola pesme. Iz dva razloga. Prvi razlog je što želim da se zahvalim, znači, Tuba Marti i Tuba Paliki, vlasnicima Nirvane, koji su mu obezbedili da budemo vaši gosti večeras. A drugi razlog je što u ovoj pesmi, po nekom našem scenariju, ja bi trebao Lidi da dam sad cvet, ali ja nemam cvet. Tako da, radit ću nešto sasvim drugo, što verujem da je primereno ovom festivalu i ovom mestu. Pristaješ da se udaš za mene. Oh yeah.